kad spavamo mi nismo sami i mesec je u pidžami, pa i zvezde sve na svetu odavno su u krevetu, pa i zvezde sve na svetu odavno su u krevetu. Koca vam priča. Draga deco, samo da znate, ima toliko mnogo lepih pričica koje su još meni pričali dok sam bila malo mlađa, pa otprilike tako mlada kao što ste vi sad. I ja još i dan danas mnogo volim da ih ponovo čujem, a još više volim da ih pričam. Pa ću tako sada i vama da ispričam jednu, a vi ćete mi posle reći da li ste je već čuli ili je sad čujete prvi put. Priča se zove ovako: Bambi. Bila jednom jedna košuta koja je imala malo ljupko lane. Nazvala ga je Bambi, a lane se sprijateljilo sa svim šumskim životinjama i svi su ga, deco, mnogo, mnogo voleli. Jednoga dana, dok je na potoku pio vode, naš Bambi je sreo mladu košutu. Njeno ime je bilo Falina. Od toga trenutka Bambi i Falina postali su nerazdvojni prijatelji i često su se zajedno igrali i uživali u svakom trenutku zajednički provedenim. Ali stigla je zima, a sa njom i vreme lova. Po celoj šumi su se čule lovačke puške. Zamislite, deco, lovci su stalno krstarili šumom i, nažalost, jednom prilikom Bambijevu majku lovci smrtno raniše. A uplašen i uplakan Bambi je bežao kroz šumu trčeći do iznemoglosti. Zamislite, deco, kako je bilo strašno našem malom lanetu po imenu Bambi. Ali jedan veliki jelen brinuo se od tada o Bambiju i učio ga je kako da preživi sam i ukazivao mu na sve opasnosti koje donosi život u šumi. Za našeg Bambija, deco, tada započe novi život. I prošla je zima, stiglo je proleće, šuma je ozelenela i bila je predivna. A Bambi je, deco, opet sreo svoju staru prijateljicu Falinu. Sada su i jedno i drugo bili već odrasli i odlučili su da ostanu zauvek zajedno, da se više nikad ne odvajaju. I, deco, provodili su prelepe trenutke sve do leta. Čitavog proleća oni su se šetali i družili i uživali, kao što sam već rekla. Ali jednog jutra, deco, desilo se nešto strašno. Šumu je zahvatio veliki požar. I, deco, Bambi je trčao kroz šumu upozoravajući sve životinje i hrabro je skakao kroz vatru spasavajući živote svih svojih prijatelja, i malih i velikih. Jer sada je Bambi bio taj koji je tešio sve stanovnike šume zbog strašne nesreće koja ih je zadesila. I samo da znate, najveća opasnost je izbegnuta zahvaljujući Bambijevoj izuzetnoj hrabrosti, jer stari jelen koji ga je nekada pomogao, zamolio ga je da se brine o svim stanovnicima šume, jer je, deco, on bio već star i na kraju svojih snaga i ostalo mu je još malo života. A Bambi i Falina živeli su zajedno još mnogo godina i bili su sretni, pogotovo onda kad su dobili dva mala lepa laneta. Pa šta kažete, deco? Da li ste čuli već ovu priču? Čuli ste je? Pa dobro, onda se sutra vidimo sa novom pričom, sa nekom koju možda još niste čuli. Laku noć, dragi moji, želi vam vaša Goca pričalica.
kad spavamo mi nismo sami i mesec je u pidžami. Laku noć, deco, svima, vidimo se